Kažite mi, da li znate koji je najtrofejniji olimpijski sport, u kojem smo sportu dobili najviše olimpijskih medalja? Ne znam, možda vaterpolo. Košarka. Ne. E, streljaštvo. E, onda ne znam. To je teško pitanje. Znam da je košarka, znam da je... Da je... Nije košarka, nije odboj. Na koga mislite? Mislite na Jugoslaviju ili na Srbiju? Pa možete i na jednu i na drugu. U obe smo zemlje baš u tom sportu. U kome to bilo je, jeli, bila je košarka, bila je odbojka? Vaterpolo. Vaterpolo pa košarka. Pa košarka, vjerovatno, ili vaterpolo. A vi? Najtrofejniji. Najviše medalja, gde smo uzeli? Pa ne mogu ni ja da sad. A nisu košarka? Nije ni košarka, ni vaterpol. Znam da tenis nije olimpijada, ali tu smo uzeli najviše medalja. Na olimpijadama? Pa najtrofejniji smo u košarci. Ako vam kažem da to nije tačan odgovor? Dobro, vi ste u pravu čim me ispravljate. Najtrofejniji? Naš. Da. Naš, pa gle, evo, devojčice znaju. Deša putanje, hvala. Pa ne znam, ja znam za košarku. Da. Vaterpolo. Ja mislim da je vaterpolo ili košark. Vaterpolo mislim da ipak. Ako vam kažem da nije ni jedan ni drugi. Možda je atletika, onda sve sastavi. Ne znam. Šta ko? U kom smo sportu dobili najviše medalja na olimpijadu? Ja mislim o košarci. Ako vam kažem da nije. Vaterpolo. Nije. Rukomet, kajak, ne znam ni sanac. Rvanje. Molim? Rvanje. Da. Da, Subotica, Petković, onaj Momir i ono, da, bilo puno. Rvanje. U rvanju, stvarno znamo, da. Najviše medalje i u vreme bivše Jugoslavije i sada kao Srbije. Eto. Jesmo, bili smo, ali to je bilo, mislim, negdje mnogo ranije, imali smo najbolje rvače. Imali smo izuzetne. Da se sećate nekog iz tog vremena? Kažu da ih je bilo najviše iz vremena stare Jugoslavije. Da, bio Horvat, bio Martinović, bio šta ja znam. Još tako. E se sećate, kažu da smo u toku stare Jugoslavije bili najbolji što se tiče rvanja. Jeste. Sećate nekog od rvača? Sećam se, recimo, evo, sad ste me napomenuli, pa još je bilo naših tu vojvođanskih ovih, to je Vojvodina bila glavna ovako i nešto dole malo Šiptari su i oni se bavili tim sportom rvačkim i to. A jeste, rvanje jeste. Da, ali poslednje vreme ovo je vaterpolo. Znate nekog našeg rvača? Štepanek, Davor, da. Šta ko je? Ko je skoriji olimpijski rvač najbolji? Jao, znam. Davor? Pacu, znam Pacu, Davor. Štefanek, tako je. Rvanje. Najviše smo medalja dobili. Ne znam. A znaš ko je Davor Štefanek? Ne. Davor Štefanek, plivač možda. Rvač? Rvač, da. Jesam rvač. Šta, ko je danas? Davor Štefanek, znate ko je on? Njeme. Rvač. Bravo. Rvač. Koliko medalja smo dobili? Mnogo. 16 medalja u staroj Jugoslaviji. Pa ne pratim taj. Evo, njega. Džudista. Rvač. Tu smo dobili najviše medalje. Tu, u džudu, dobro, ja, to je meni otprilike. Rvači Srbije i Jugoslavije osvojili su najviše olimpijskih odličja kada govorimo o individualnim sportovima. 12 je broj koji ne smemo zaboraviti. Inače, Nacionalna federacija rvačka u Srbiji je osnovana 1923. godine, a trenutno ovaj savez čini oko 30 klubova. Davor Štefanek je jedini rvač koji uspeo da osvoji zlatnu medalju na olimpijskih
olimpijskim igrama i to 2016. godine, barem kada je reč o Srbiji kao državi. Jugoslavija je daleko bila uspešnija, pa može da se pohvali sa 16 medalja, 4 zlatne, 6 srebrnih i 6 bronzanih.